Aha. Znači, ja sam to kreneš i on ti ide. Isuse, pa poludila. Znači, mene to toliko živcira. Da ja na kraju uopće nisam bila koncentrirana na to što trebam raditi, tako sam slušala taj zvuk. To je zanimljivo, ja bi to isto vjerojatno bacila kroz prozor. Sad mi je ostalo za kuhanje, tu i tamo kad nešto trebaš ono kao staviš 7 minuta, onda mi sad to slušate. Znači, meni Pomodoro tehnika ne pomaže uopće. Da, recimo moj brat mlađi voli isto, kad krene uči bez pauze. Ja osobno, ja to ne mogu, ja sam probala i onda izgorim, poludim i ne mogu. Rekao, daj ti meni malo čutić, pa pauza, učit pa pauza. Tako da evo zapravo da rezime napravim, ima dosta tih nekih stvari koje radim, ne zato što moram, nego zato što sam vidjela da su to alati koji mi pomažu da se dobro osjećam u vlastitoj koži, da budem prisutna, da lakše podnosim stres i nekako da mi sve lakše ide. Tako da evo, bitno je pronaći nešto što tebi odgovara. Ti si našla to i sve... Osobe koje nas slušaju možda i vas živcirati kao mene, ali nađite nešto što vama odgovara i mislim da će to puno pomoći u svakodnevnoj produktivnosti i skraćivanju to-do lista. Pa da, ja mislim da je bitno da svako i proba neke stvari i vidi, ok, ovo mi Pomodoro, ovaj 25 meni ne paše i to je sasvim ok. Neko će si možda sat vremena, neko je možda